Naga, uma. Dobar dan, dragi ljudi. Ja sam Miljana Nešković. Dobrodošli u podcast Snaga Uma. Prostor u kom iz nedelje u nedelju sa mojim gostima razgovaramo o različitim aspektima života u Srbiji za koje nam često treba ta mentalna snaga. Mog današnjeg gosta šira javnost uglavnom zna kao jednog perspektivnog mladog opozicijonog političara. S druge strane, ljudi koji ga poznaju uglavnom će ga opisati kao jednog veoma obrazovanog pristojnog i mudrog mladog čoveka. E sad, pošto je on, isto kao i ja, rastao tokom 90-ih uz vrlo toksične nacionalističke poruke i često vrlo stresne političke situacije, zvala sam ga danas ovde da razgovaramo baš o tom našem političkom odrastanju. Šta je ono što su nam, kad smo bili mali, predstavljali kao ljubav prema svoj državi, a kako mi danas želimo da volimo svoju zemlju. I zbog čega se ta ljubav prema sopstvenoj zemlji, koja je nešto verovatno najprirodnije na svetu, toliko spinuje i toliko svojata. Sa mnom danas ovde Pavle Grbović. Pavle, dobro mi došao. Hvala na pozivu, drago mi je što sam tu. E, kako si? Prilično dobro. Prilično dobro. Ti si ovako sada da, da, da ne izostavim nešto. Uh, diplomirani si pravnik, zaposlen si kao pravnik uh, i pored toga si dakle, političar, predsjednik pokreta slobodnih građana, uh, koja je jedna građanska, opoziciona politička opcija, tako da samim tim domaći izdajnik, čovek koji ne voli Srbiju, da, blago <laughs> to, rečeno. Da, to, to sam teo da te dopunim. Dakle, da. <laughs> zaposlen kao pravnik, a kao izdajnik samo volontiraš. <laughs> samo volontiraš. Kako, kako smo došli u tu situaciju? Mi smo rasli uz te poruke domaći izdajnici, strani plaćenici. Sada to ponovo, ponovo slušamo. Kakav je tebi ukos u snima kada, kada čuješ tako nešto? Ne samo za sebe, nego uopšte. Pa vrlo bljuta. Mislim, kada pričuje meni to zaista me ne pogađa. Mnogo toga mene ne pogađa što bi verovatno trebalo da me pogađa na ličnom nivou. Pogađaju me stvari koji se više tiču svih nas. Dakle ja Srbiju posmatram kroz perspektivu društva u kome će sutra odrastati moje dete i koje će biti okruženo takvom atmosferom. Dakle to je ono što što mene pogađa. Mene pogađa misao da ja neću moći da utičem da to društvo sutra bude iole pristojnije. Što se tiče našeg odrastanja, mislim ono je stvarno bilo ovaj spektakularni i nezaboravno u tom kontekstu i vremenskom i prostornom i ono će ostaviti posledice. Ja mislim da će te posledice verovatno po naše društvo biti Uh, ne bih da zvuči pesimistično, ali na neki način izlečive. Uh, mi sada vidimo da imamo jednu rupu generacijsku. Dakle, pogled generacija recimo koja dominiše, koja je dominantna u Evropi i svetu, koja vuče čovečanstvo napred, koja sve te zemlje vuče napred. To je generacija ljudi koji sada ima recimo 40. godine. To su ljudi koji su za vreme 90-ih bili adolescenti, bili tinejdžeri i ta generacija dakle ili skrenula negde u tim trenucima što je prosto bilo na neki način i normalno. Dakle, dominantna kultura te tera da skreneš u neku vrstu devijacije. Ili je pobegla. I mi sada imamo tu situaciju da ta generacija u Srbiji nedostaje. Dakle, mi nemamo ljude tog nekog srednjeg doba koji imaju i dovoljno mladosti i snage da mogu da vuku, a sa druge strane i dovoljno životnog, profesionalnog i svakog drugog, drugog iskustva. I zato se stvara još taj, taj generacijski ja se dodatno poštrava, dakle imamo ove odavno istrošene i imamo s druge strane ovu moju generaciju koja ima ogromnu obavezu, što je možda malo nepravedno, i ogromne izazove sa kojima treba da se suoči i ogromne očekivanja. I javnost koja je tekako spremna da im ta očekivanja nabaci na leđa i da ih zakolje prvom prilikom kada ona ta očekivanja ne ispune. Da. A kako je u tvom mikrosvetu uh, izgledalo tvoje odrastanje kada govorimo o tim političkim i ideološkim okolnostima? Kako si ti dobijao informacije o tome? Šta je politika? Šta je ljubav prema svojoj zemlji? Šta je ono što se dešava? Pa mislim, naravno kao i svi drugi. Dakle, imaš ono, televizija, okruženje, uh -huh. obrazovanje, uh, roditelji, kuća, porodice itd. E, uh, moja sreća sada kada ovako vraćam unazad priču jeste to što sam odrastao porodici da mi majka iz Pijepolja, a otac mi je se školovao u Pljevljima. Dakle, to su kao poslednja tačka Srbije prva tačka Crne Gore. I jedno i drugo su dve multikulturalne sredine, pogotovo Pijepalje gde da imaš, ne znam, 50% Srba, 50% muslimana i oni su jednostavno odrasli u okruženju kome je potpuno normalno da imaš različite ljude. I njima pitanje nacionalnosti veroispovesti, jezika pisma tu uopšte nisu kategorije prema kojima se neko opredeljuje i određuje. Dakle to je moja lična intimna sreća da sam u vreme celokupnog tog ludila i eha tog ludila koje je usledio tokom 2000 ih sam imao to neko mikrookruženje koje je moglo da mi da neke pozitivnije primere. Ali ovaj većina nije. Većina nažalost nije. I uh, ja imam taj mali problem što Uh, ja sam negde kada pričam o tim stvarima o nacionalizmu, ja sam prilike niči, ja sam uh, ni na čioj zemlji. Dakle, ja nisam prihvatljiv ni nacionalistima, zato što to nisam, <laughs> da. a sa druge strane nisam prihvatljiv ni potpunosti građanistima iz za razloga zato što ja razumem donekle ove nacionaliste. Mm -hmm. Ja razumem da je uh, ovo društvo zaista duboko traumirano. Evo, pogledaj, pogledaj situaciju. Dakle, ti ćeš teško naći jednu kuću u Srbiji u kojoj neko nije stradao, recimo, od drugog svetskog rata, od strane Četnika ili od strane Ustaša, ili da neko nije bio na Golom otoku, ili da mu neko nije proteran sa Kosova, ili da mu neko nije proteran u Oluji, ili da, ukoliko, su, ukoliko je reč o Bošnjacima, da nema nekog svog koji je stradao u Srebrnici, da mu nije neko stradao tokom bombardova i tako dalje. A to je sve period koji traje od danas u nazad 80 godina, to je jedan ljudski vek, pa previše Jeste. Previše to stvari mm. za jedan ljudski vek i ne može jedno društvo preko koga je sve to prešlo, dostane normalno u potpunosti. Dakle ti moraš negde da da vučeš možda ne, možda ne svim i na ličnom planu, ali kao društvo, kao kolektivitet mi vučemo neku vrstu traume. E sa druge strane imamo sad taj dominirajući politički obrazac, koji ja često poređujem fa sa fast food hranom, dakle to je uh, ukusno smeće. <laughs> Jo. Dakle, ukusno smeće. Dakle, ona je lepo upakovana, lepo zvuči i otprilike se svodi na nalažanje opravdanja i obrazloženja. Dakle, mi svi znamo da teško živimo i da loše živimo i da stvari ne funkcionišu dobro. I ti sad imaš politički pravac koji će da ti kaže, ljudi, ali mi ne živimo dobro zato što grešimo tu, tu i tu i treba da uradimo te, te i te stvari. Da. To je jedan. To ljudi uglavnom ne vole. Imaš ovaj drugi politički pravac koji kaže da, mi živimo loše zato što nas mrze ovi, kolju nas ovi, ovi nas zabadi nož u leđe, ovi su krivi zbog ovog, ovi nas mrze zbog Kosova, ovi nas mrze zbog crkve, ovi nas mrze zato što nismo katolici. Znaš, e pa to, to je upravo ta fast food politika koja mnogo lakše prolazi nego ovo. I te ovaj. smo poruke mi slušali kad smo bili deca. Ja sam isto rasla u porodici koja nije bila politički ostrašćena i da kažem, nije se politikom sada nešto bavila predamnom kao detetom. Bila sam zaštićena od politike koliko je to bilo moguće u kući, ali opet, pošto sam ja malo starija od tebe, ja sam imala u školi, u odeljenju decu koja su pobegla od rata i sad imaš, ne znam, one sastave kao šta si radio na letnjem raspustu, deca pišu sastave i sad neko piše kako je bio kod bake i deke na selu, a neko piše kako je bežao od rata i mi sada svi to slušamo pričamo, vrlo, vrlo mali i svi to procesuiramo na neki svoj način. Ja sada, baš danas kada sam dolazila ovde sam razmišljala do koje mere smo mi kao deca uh, sve to slušali, gledali i kako smo bili otporni na tu količinu tuge i svega. Pa onda ideš na dečije rođendane kod drugara i drugarica koji žive u, da kažem, improvizovanim stanovima jer oni su pobegli i sada da se snalaze, to su te prve godine. Ove, I mi smo to kao deca sve nekako procesuirali, mislim da je sve to bilo mnogo stresnije njihovim roditeljima nego i njima samima. Mi smo tada gledali, ok, kao to je život. Nismo mi bili svesni da je to nešto što se dešavalo sad samo nama da nemaju i deca u Francuskoj isto tako neke drugare koji beže pa od da, ali, rata. Da, smo ali bili real, baš real, mali. Realno, nije, nije to ali ni nije to zdravo. Da, naravno, mislim, posle por, porasteš, osvestiš to i onda se prestraviš kad shvatiš šta se sve desilo. Ali mi smo baš mali bili suočeni sa mnogo, mnogo stvari. Čak i mi koji smo bili u Beogradu koji nismo direktno bili suočeni sa ratom u smislu da smo zaista bežali od njega. Osim bombardovanja. Osim koji bombardovanja, jesmo. da, koje smo isto doživljavali na neki čudan način. Mislim, isto ga nismo, ne znam, opet deca deca imaju neki svoj način da dožive stvari koji je vrlo vrlo čudan ali ti to sve gradi neki odnos prema prema tome šta je patriotizam i stano ti pune glavu kako se voli zemlja šta to kako svi nas mrze kako mi sad zato što treba da volimo Srbiju i to što smo Srbi jer to kao znači da smo mi nešto posebni, ne znam, i da nas svi mrze i da... Pa svi su posebni, svako je poseban na svoj način, to uopšte, uopšte nije pa, sporno. Da, i to je strašno neka zamena teza. Ne znam zašto dolazimo stalno u tu, u tu situaciju da se ljubav prema državi na taj način spinuje i svojata. Šta, šta je za tebe danas ljubav prema, prema svoj zemlji? Pa šta je ljubav prema moj zemlji? Dakle, Ajde prvo da se, da se vratimo uh -huh. na, na sve, sve ovo ima nekoliko stvari koje smo prošli Ajde. kroz glavu dok, dok si pričala. Dakle, da, mi uh, jesmo bili posredno svedoci svog tog stradanja i tih trauma koji su neka deca da. e, uh, doživjela, osvestili smo ih te kasnije. Dakle, uh, upravo zbog toga što nismo bili u njihovoj poziciji, mi ne možemo danas tim ljudima koji su sve to preživali i koji prave neke greške i koji su izrasli u nacionaliste, i koji zbog toga imaju i javno eksponiraju neke stavove koje ne bi trebalo da da budu takvi. Dakle, jednostavno ne možeš uh samo da ih ostraniš iz rusa, kažeš ma vi ste zaostali, vi ste glupi, vi ste ovakvi, vi ste onakvi. Dakle, treba da iskoristiš u neke humane svrhe, u plemenite svrhe to što si imao bolju poziciju. To što ti je Neki splet sudbine te dove u situaciju da ne preživiš sve to i da pokušaš da pomogneš tim ljudima da prevaziđu one traume koje su imali, a ne da ih zbog njihovih trauma apsolutno isključiš. E, zašto se danas patriotizam spinuje? Pa zato što imaš decenijama nesposobne vlasti. A to su one nesposobne vlasti koje nikada za one realne probleme nisu znali da nađu realna rešenja i nikada nisu mogli da se suoče sa e, posledicama svog nerada i svoje nesposobnosti, nego su uvek tragale za tim objašnjenjima. Sa druge strane imaš ove mlade generacije koje, ja verujem da oni e, zaista iskreno žele dobro svoje zemlje, da imaju iskrenu emociju prema svoje zemlji koju eksponiraju uglavnom na loš način i otprilike kad mi je dobar dan i kad sam u miru sa sobom i sa svetom i kad želim sve da gledam ovim pozitivnim očima, što se dešava, dešava se, ovaj, ja razmišljam o njima kao o ljudima koji su zaljubljeni u svoju zemlju, a ne u ljudima koji je vole. Uh -huh. Dakle, znaš ona Idealizuje. zaljubljenost. Idealizuje. Da, klinačka uh -huh. zaljubljenost koja kaže da ti moraš da voliš uh, mane osobe koju voliš, zemlje koje voliš, ne, filma koju voliš, šta god. Dakle, ti moraš i te mane da voliš i sve ti je to simpatično i sve ti je to super i sve najbolje, sve moraš da veličaš a ljubav je ipak neki zreli stadijum gde ti kažeš da, mislim, ta osoba koju ja volim ili ta zemlja koju ja volim, oni ima neke greške, ima neke mane, ja sam njih svestan, mogu da ih priznam, priznajem ih i sebi, ali i pored toga ja tu osobu ili ja tu zemlju volim zato što on ima te, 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 te kvalitete. Dakle, za svaka i osoba i zemlja ima i svoje dobre i loše strane. Čini mi se da kod nas mladi ljudi ne uspevaju tako lako da izađu iz te faze zaljubljenosti.

Pa dobro, mnogi od nas su uh, strašno uporno i strašno bučno od baš najmlađih godina uh, učili da se zemlja voli na taj način koji je zaljubljen ili čak neki dodatno koji je agresivan i, i prosto mnogo se propagira taj jedan nezdrav odnos uh, prema, prema sobstvenoj zemlji u smislu da je ljubav prema svoje zemlje i svoje nacionalne pripadnosti i, i ne znam, sugrađanima, kako god to hoćeš da nazoveš Sada alibi za nekakve u, užasne aktivnosti, da to tako nazovem, da se ne izrazim drugačije, da je to alibi za uh, korupciju, da je to alibi za kriminal, ti si srbin i ako si srbin, super sve može, dođi ovde u, u naš čopor. i... Uh, ne, ne, ne samo ako si srbin, dođi kod nas. Mnogo isp... ne, ne, da, mnogo je ispiranje. Stvari. Ukoliko si srbin. Da. Ti ne smeš da kritikuješ ovo što mi radimo zato što smo i mi takođe Srbi. Da, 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 da. Dakle, ukoliko si Srbin, ti ćeš ostaviti nas da radimo šta radimo i kako radimo i nećeš se tome protiviti zato što imamo tu zajedničku tačku spajanja koja se tiče isključivo nacionalnosti. Dakle, mnogo je dublja uh, ta ta podvala nego što se nego što se površinski vidi. Da, i to je tako podlo, mislim, ano, generalno dakle. manipulacija emocijama je uvek podla i uvek užasna, ali ti kada pogledaš koliko to, drugo, koliko to dugo traje i koje su posledice svega toga i koliko su se ljudi podijelili donekle i zbog svega toga što se, što se radi, to je zaista prosto nevjerovatan neki simptom. Ali ono što mene zanima jeste zašto uh, se ne promoviše neka druga ljubav prema svoje zemlji dovoljno. Meni se makar čini da, da se ne promoviše. Zašto uh, ljudi koji vole svoju zemlju na jedan način koji je zdravi ili koji mi smatramo zdravim, sada i ko smo mi da kažemo da je nešto apsolutno, istinito i tačno, to ne rade glasnije. Zašto ne kažu ok, zemlja se voli tako što ćeš da ne bacaš džubre u reku, tako što ćeš biti ljubazan kao komšija, tako što ćeš imati sve seosećanja i biti dobar čovek i dobar građanin ili građanin. Pa zato što su ljudi pristeni, zato što imaju neke moralne obzire, zato što Bi meni bilo neprijatno, dakle, nekako bi mi bilo sremote da ja izlazim i svaka dva dana vičem, a ljudi, a znate koliko ja volim ovu zemlju? E ja talen. volim mm -hmm. Srbiju, ja sam taj koji voli Srbiju, ja je volim više nego ti ali ja je volim više nego neko drugi. To ne rade normalni ljudi, to rade najviše oni koji nam podvaljuju sve vreme ovu priču. Ti pokušavaš na ličnom planu, na ličnom nivou da negde svoj život organizuješ na suštinski patriotski način, da svojim ponašanjem daješ neku vrstu primera drugima i da na taj način doprinosiš poboljšanju te države. Mislim, ja, uh, opet kada su mi oni uh, lepi dani, pozitivni, uh, ja verujem da svaki čovjek može da promeni svet. Svaki čovjek na svetu može da promeni svet. Neko može ma manje, neko više, dakle, ali ne svet u smislu kompletne planete, masona, svetskih tokova, zavara i ostalo. Ne, nego svi mi imamo neke svoje svetove. Svi imamo neka okruženja u kojima živimo. Svi imamo, uticaj na neke ljude sa kojima smo određenim interakcijama, sa kojima smo odnosima. Dakle, ti ukoliko promeniš sebe, ukoliko taj odnos poboljšaš, ti si automatski jedan mikrosvet promenio. I svaki čovek može, može to da uradi. I čini mi se da je taj neki suštinski patriotizam o kome pokušavamo da govorimo sve vreme, da se on sada po svojoj moći, po svom obimu sve otprilike na te kategorije. Da vidimo šta mi možemo u svojim mikrosvetovima da uradimo i kako taj patriotizam da promovišemo na tom nivou. Jednostavno, na globalnom nivou, na nacionalnom nivou, ta propaganda je suviše jaka, dakle, i sekute u sekundi. Da, jogadila nam je mnogo toga. Da li ti voliš Srbiju? Pa da, naravno, mislim, svakako da volim i Srbiju, volim i naš narod. I usudio se reći da ja Srbiju volim više nego što Srbija voli mene. Ali, ali to da... nije, nije to problem ka... ali rea, realno je tako. Dobro. Ima nečeg romantičnog u tome da se nažalimo. Ali, um, hoću da pomenuo si malo pre da kao pristojan čovek ne govori koliko voli svoju zemlju. Mm -hmm. Ja se slažem s tobom da pristojan čovek ne treba da, da poredi svoje te rodoljubne emocije sa emocijama drugih, da kaže ja sam veći rodoljub od tebe ili ja više volim svoju zemlju ti je ne voliš i tako dalje, ali trebalo bi da bude normalno govoriti o tim osjećanjima koje imamo prema svojoj zemlji, o tome da volimo svoju zemlju. To bi trebalo da bude normalno, to ne bi trebalo da bude nepristojno. Ja mislim da, da taj osjećaj koji imaš ti ja, imam i ja iskreno, um, Da, ako govorimo o svom patriotizmu, maltene smo nepristojni, da je to posledica upravo toga što smo toliko slušali uh, o ljubavi prema Srbiji, što smo se naslušali tog nekog srbovanja, a znamo kakve su posledice toga bila i onda nekako prosto imamo neki vadagorak u kusustima. Ima, ima definitivno i toga, ima i do toga što je za neke ljude, za normalne ljude, to je podrazumevajuća stvar. Valjda kao normalno ono, voliš svoju zemlju, kao voliš mamu i tatu, pa valjda je normalno, ne treba sad idem... Ali misliš da jeste, Svaka... kada toliko imaš u tabloidima, toliko imaš uh, propagande, toliko puta ponovljeno to da neko mrze Srbiju, pa ti drugosrbijanci koji su tako nazvani isto kao neki mrzitelji Srbije, pa strani plaćenici, pa ovo, pa ono, stvarno misliš da, da i dalje, pored sve te propagande, svi mi znamo da svi mi volimo ovu zemlju i da joj želimo dobro. Ne, misli, ne znaju svi da svi vole ovu zemlju. Dakle, neki prosto vole na pogrešan način. Neki bi bil, za neki bi bilo dobro da je ne vole. Dakle, neki su svojem ljubavlju apsolutno uništili. Bilo bi neki kakvi su da su je mrzeli, nama bi bilo sjajno. Dakle, takvi kakvi su je voleli nekada 20 godina, bolje da je nisu voleli nikada. Da su se mrzeli da su bile na drugoj strani, mi bismo, mi bismo procetali. <gled> Ali opet, naš, opet se vraćamo na to, kao da li stalno ponavljati kao da volim Srbiju, da volim ovu zemlju, tako mislim. Kažem ti, opet podrazumevajući, to me donekle podsjeća kad one krene priča kao što je pričao godinama, koliko on radi. Kao ja radim 10 sati, radim 12 sati i šta sad? Šta kao predsednik si države, mislim, šta bi, da radiš ono od 5 do 7, pa posle malo popiješ kafu, pa se treba se odušimo što ti radiš. Mislim, meni, svi rade. Meni to liči na, na sindrom prvog posla. Sad, Ove, to, to, to ljudi koji, koji rade u firmama Aha, duže početnički vreme. Početnički entuzijazam. Pa, da, znaš kao kada neko sa fakulteta, to je obično sa fakulteta, znači je obično to mlada osoba, do, prvi put se zaista zaposli, pa onda, ne znam, raduje se kada ide na posao prvi dan, pa se slika, pa se javlja portiru, pa se slika za kompjuterom u kancelariji, pa po ceo dan priča kako radi, pa onda zapravo shvati da treba nešto da radi, a da nije poenta samo da tu sedi i da Da se igra posla, nego da zapravo ima neki posao koji mora da obavi, ima neke, neke zadatke koje mora da isporuči, pa onda krene da se buni, pa kao ja radim ovoliko, ja radim onoliko. Meni to tako deluje, prosto na to mi liči cela ta, cela ta priča pa, o tom koliko šupravo, ja radim, kako to. ja ovo, kako ja ono šta. Upravo ti... to je, zato ti kažem nešto, kao mm -hmm. ti kada živiš sa saznanjem i da. sa usađenim osjećanjem ljubavi prema svojoj zemlji, prosto nemaš potrebu da je toliko eksponiraš. Da. Podrazumevati se znaš ono deluje ti upravo tako ti kad gledaš neke ljude pa pomalo ti deluje smešno znaš kao taj neki njihov entuzijazam i potreba da se to iskaže ali to je e, smešno simpatično. a ovo nije ovo je deluje malo patološki. A, a, mislim da isto kao što sada imamo, ne znam, pubertet kao jednu fazu fizičkog sazrevanja gde od deteta postajemo odrasle osobe, da kažem tako. Mislim da imamo i jednu vrstu, ne znam, ideološkog, idejnog, političkog sazrevanja, isto tako, gde sve te poruke koje smo dobili, da, da, sve te poruke koje smo upili kao deca, jer ti kad si dete ti upijaš sve što ti se servira i čak i ne servira sve što zaključiš sam, pokupiš negde i to prihvataš kao činjenicu i onda posle toga dođeš u neke godine i kreneš to da preispituješ ili ne kreneš. O, kako je to kod tebe izgledalo? Koliko si ti uh, svojih nekih političkih ideja koje si pokupio kao klinac, reciklirao, koliko si apsolutno odbacio, a koliko si se nadgrađivao u tom periodu? U, pa ne, to to je vrlo dugotrajan proces i on dovodi do ozbiljnih promjena. Uh -huh. Čini mi se da uh, je ta, ajde da kažemo, nacionalistička crta koju svaku otprilike negde u nekom trenutku mora da zapati da je ona kod mene bledala kako je vreme proticalo kako je taj moj saznajni proces napredovo i kako sam osjećao više, ajde da kažem, intelektualnog samopouzdanja kako sam se osjećao sposobnijim da neke stvari sebi priznim i da neke stvari promenim. I upravo tad, to je onaj moment kada prestaneš da konzumiraš To džubre u vidu fast food politike i kada počneš da razmišljaš o tome a šta sad ok situacija je takva kakva jeste ona ima uzroka milioni postoji tu 500 godina i mnogi su za to krivi, ali to više nije važno. Dakle, ti nećeš stalnim potenciranjem krivaca ti nećeš promijeniti ništa. da vidimo šta mi možemo da uradimo i kako možemo da nađemo neke pozitivne primere koji će ljude da motivišu. I otprilike, znaš, ne možeš ti tačno da znaš kada se ta promena de desi. To je jednostavno jedna vrsta Sezrevanje. Nažalost, čini mi se da je ta neko moje i naše i sazrevanje naše generacije da ono je išlo išla paralelno sa prezrevanjem političke ideologije koje se danas u potpunosti izgubila i danas se politička ideologija zamenila u stvari samo tehnikom vladanja. Dakle, mi trenutno živimo u jednoj vrsti televizijske države sa dominantnim reality konceptom ponašanja i gde da ta ideologija, politika i vrednosti su otprilike na nivou onih izložbi po muzejima, kao arhajično, simpatično i arhaično, možda neko i hoće da dođe da pogleda. Nemo i tako, ima i dobrih izložbi. pa ima, ali... To, to, to si ih čas, baš, baš si ih sad častio, onako. Ne, pošto? ne, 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 ne čašćam ne ne izložbe. Izložbe su dobre. Ne, ne mislim da si, da, si častio, da si častio, a koliko ljudi dolazi? Ove, paf, sad, moguće. Ali sad mi je palo nešto na pamet kad, dok, si, dok si govorio da smo sada na nekoj slavi koja ima mešovit vid gostiju. Dakle, ljude različitih stanovišta i, i različitih profila i da smo pokrenuli tu temu patriotizma, nacionalizma i šta je, šta je ono što su nam govorili kad smo bili mali da je ljubav prema državi i šta je ono što znači biti dobar Srbini, biti dobar Srpkinja, a kako mi želimo da budemo dobri građani svoje zemlje. Odmah bih se nešao, neko našao pametan ko bi rekao da, nacionalizam je ovo, patriotizam je ovo, onda bi se uhvatili za taj termin i totalno bismo skrenuli verovatno sa, sa suštine i sa razgovora o onome što je važno i onome o čemu su htjeli, bi smo hteli, nego bismo se uhvatili za tu terminologiju. A primetila sam da si ti u svojim nekim razmišljenjima na tvojim mrežama često primećivao tu našu sklonost da se u važnoj temi uhvatimo za nešto potpuno nevažno i da to prevrćemo kao, dobro, da li je sada nacionalizam, nacionalizam ili je patriotizam ili kako to treba da se zove i šta je. Aha, pa to je, to je nečuveni sindrom, <gled> uh, nije to baš tako ili imamo mi većih problema? Da. To je eufemizam za uh, ja sam suštinski nacionalista, ja suštinski ne volim pripadnike drugog naroda. Nemam ja ništa protiv Ali. Nemam ja ništa protiv Ali. Dakle, sve gde ima Ali, ono prethodno samo obrišeš i nastaviš da čitaš od Ali pa Ali u zagradu i čitaš, čitaš, čitaš nadalje. Dakle, pa znaš kako, jedino gore od ljudi koji ništa ne čitaju, jesu ljudi koji čitaju u dovoljnoj meri da mogu da barataju nekim pojmovima, da ih, ne, da ih suštinski ne razumiju i ne osjećaju, ali da ih upotrebljavaju tako tim raspravama. Dakle, e, uh, uopšte ta... Ko Google doktor i Google psiholozi. Pa da. da. da, da. To je, da e, može to... da bude pa... Pop... Svi, uh, svi, svi su negde pročitali da postoji neka razlika između nacionaliste, šoviniste, i šta smo pomenuli još, patriotu, fašiste, patriote. rodoljuba, da, sve su to različite stvari. Da, da, i oni su prilike, da oni su prilike shvatili da postoji kao ta neka razlika, ali njihov obrazat ponašanja i vrednosti koje zastupaju su malte ne Dakle, to nije uticalo ni na koji način na, uh, to njima poslužilo kao odličan argument u odbrani, a ne kao novo saznanje koje će njih navesti na preispitivanje prijeten do tada vladajućih obrazaca ponašanja kod njih. Dakle to tu tu naše uh, to je isto deo te fast food đubre politike, a to je tražimo opravdanje. Kao ajde sad tražimo neke uh, Tražimo bilo šta što bi nam pomoglo da se ne bavimo suštinom, nego ajde da otaljamo. Pa Nije... naravno. Da. Znači on kao tražimo neke semantičke izlaze, kao kako ćemo kako će kako ćemo da zvučimo, kako ćemo da zvučimo nekako modernije i prilagođenije vremenu, a da se ne promenimo ni malo. A, a da li, nekako meni se čini da postoji jedna grupa političara koji su žarili, palili devedesetih, a i sada su aktivni, da tako kažem, koji su uvideli tu neku pukotinu da li u ljudskoj duši a, ili generalno u, u toj psihološkoj celovitosti kod ljudi i rekli su, okej, okay, Možda taj ideja o nacionalnom identitetu nekoga može da ubedi i da mu zameni lični identitet. Ajde to da zloupotrebimo. Postavila je jedna ta struja koja je u to vreme koristila otprilike tu neku vrstu kolektivne sluđenosti koja nije mnogo različita od ove današnje i koja im je nudila upravo tu vrstu obrazloženja i upravo tu neku vrstu uh, vezivne tačke spajanja i čoporisanja ono što je sreća 90. ih i promene koje su usledili jeste da su svi ti ljudi donekle bili više potporoju u službi onih suštinskih nosilaca promene. Dakle, to su bili oni demokratski orijentisani političari, to je bila ona parola Beograd i svet. Ja danas manje brinem zbog situacije u Srbiji kakva jeste, više brinem zbog generalno globalnih trendova. Dakle, 90. godina, je sveta, pogotovo Evropa, to je bio period neke vrste procvata. Jeste, da. Dakle, sve, sve napredovalo. Svi se ti godine sećaju kao god, najlepših da, se mi. I gde god se okreneš mm. u okruženju, svi napreduju i svugde da se dešava nešto lepo. I svugde je nešto dobro. I onda ti gledaš i kažeš, pa ja hoću ovako da živim. Danas, nažalost, takvih trendova nema. Ti gde god se okreneš, svugde je loše. Ja ne znam ni jedan sistem danas gde mi možemo da kažemo da, da je dobro. I onda šta se dešava onda opet... I nema niko ko se ne žali? Nema, nema, prosto takvo je vreme došlo, takvo je civilizacijsko vreme došlo. I onda šta se dešava? Dakle, mi sada ni na ovoj našoj opozicijnoj strani, demokratski orijentisano, evropski, gradnjski, mi nemamo mentalnu snagu da kažemo ok, i ovo će proći, a kad ovo prođe mi moramo da uradimo neke stvari, mi moramo da izgradimo neko društvo. Ne, nego se mi setno sećamo 9. marta. Izvini, ali ja ću poludeti od priče o 9. marta i 5. oktobru. Pa ja, Životim da da poludeću, poludeću ne? tome, bez namere da umanjuje bilo čije zasluge, ali ljudi moraju neke stvari, da, na neke stvari mora se staviti tačka. Dakle, ti imaš uh, vreme bi trebalo bude ovako jedna linija. Ja sećam kad smo učili recimo rimsko pravo na fakultetu i sad profesor nam stavi ovako liniju kao timeline i kaže, ne znam, republika, monarhija, triumvirat, ovo desilo se to ove godine, ove godine i ide. Ovde nema tačke. Znaš, mi ovaj 9. mar 2021. i onda kao do dođemo 9. mar 2021. mi opet govorimo iste stvari. I, kao, i onda gledamo kao, jao, kad, a kako je bilo nekada, zašto to nije sad? Vidao sam odličan tweet Mislim da je Saša Punović napisao kao, pa da li vi mislite da su ljudi koji su 9. marta 91. nešto uradili, da su oni u tom trenutku romantično sanjali, a šta je bilo 9. marta 61.? Da. Nisu, znaš, kao da li mi možemo da nađemo sebe? Ili šta u su sebe? radili, šta da se ili neki pa, drugi, da. A to, to, se nas, to se ko nas ne završava. Isto kao što se ne završava ni ova tragična spirala nasilja i mržnje koja je dominantna u ovom nacionalnom delu. Dakle, mi dan danas pričamo šta je bilo 95. šta je bilo yes. 91. šta je bilo 45. pa sad imamo, sad imamo perverznom potrebu da prekrajamo istoriju. Sad recimo imamo posle ovog filma taj dominirajući narativ da niko do Srpske napredne stranke nije smeno da priča o Jasenovcu. Da, da, što mi tek to je nigde veze. To je potpuno nenormalno. Ja kao ne... da smo se svi rodili sad, pa kao šta nam, mislim, to baš nema nikada. Kao nikad. da nije bilo, ne znam, 40 dokumentarnih filma, ali to, to, je, to je ta naša uh, odsutstvo snage da završavamo neke stvari. Kažemo, okej, okay, bila je jedna epoha, ona se završila, sad ide nova epoha. U toj nove epohi mi moramo nešto da uradimo da bismo ovu zemlju, ovo društvo ostavili u boljem stanju nego što smo je zatekli. Što ja smatram otprilike generacijskom obavezom, generacijskim zadatkom. Ne, mi dođemo U sadašnjost, ne da bismo se bavili sadašnjošću i budućnošću, nego da bismo mi reanalizirali prošlost. I da bismo mi to bolje napisali. I sada je, recimo, jedna od najvećih mudrosti, nije šta ćeš ti uraditi za budućnost, nego ko će da piše učbenik iz istorije, da mi naučimo ljude šta je bilo pre i da mi kažemo šta je u suštini bilo ranije. Dakle, da mi kontrolišemo prošlost. I to ko je u pravu? To je taj mislim, Ja mislim da, da to ne postoji, da taj koncept ne postoji ni u jednoj distopiji. Dakle, distopije se svode na kontrolu sadašnjosti i budućnosti. Ne znam da li neka distopija se svodila na kontrolu prošlosti potpuno absurdna situacija. Pa da, ali to je kada, kada ti sadašnjost i budućnost zasnivaš na tome kako ćeš da manipulišeš ljudima u vezi sa proslošću, onda dobiješ taj... Pa kada nema šta da im ponudiš. I kada nema šta da im ponudiš, onda hajde da, da recikliramo stare događaje. I to je kada si pomenula te političare iz 90-ih, meni se to ne dopada kada ljudi moje generacije... Ja 90-ih nisam bila politički, da kažem, osvešćeno biće, bila sam mala. I uh, na, znam šta se govorilo i radilo tokom 90 ih ima mišljenje o tome, ali meni je potpuno neumesno da pored onih koji su učestvovali na tim e, demonstracijama i koji su te govore slušali uživo dok sam ja se igrala u, u dvorištu e, sada govorim šta je ko rekao i ko ko je bio u pravu, prosto gledam na to da, da gledam sa nekim, sa nekim otklonom. I to što kaže da se više bavim suštinom i posledicama i onim što živimo danas nego, nego nekim, nekim ljudima koji su, stvar, koji su politički, da kažem, zaista te njihove ideje su politički prošle. Sad da li će neko drugi da ih oživi, to je druga tema. A, zanima me, kako je rodoljublje moderno sada? Jel sada znamo, jel možeš ti da pohvataš kako je danas, koji je danas mainstream, kako ja danas da volim Srbiju da budem ok, srpkinja, po svima, ili ima to? Da budeš po mainstream pravilima. Da, <laughs> da, da dragi doktore, kako da budem dobra srpkinja? <laughs> da, to je ta varijanta. Pa, znači, imaš prvo neupitna odbrana Kosova, ali Kosova kao teritorija, ne uh -huh. kao ljudi. Znači, da. samo žive neki ljudi, ali nije, nije važno. Ukoliko treba da se ode u rati, da ti ljudi opet izginu, nije, nije problem. Samo važno da ti braniš tu, tu, tu teritoriju. Uh -huh. Pomoguj su i da nikad ne odeš tamo. Da nego samo samo da avde. Može i da ne bude rad samo da pričamo o tome. Da. Uh -huh. e, pošto si žena onda bez reči nek za kmeči. Da. To, je, to, to je suštinski patriotizam, uh -huh. da se ostvariš u ulozi majke. Da I to mogli... tom rečenicom, to je ta da, rečenica da, ostvarena u majke. Da se, da se ostvariš u ulozi majke i, i da te, zin. mi poštajemo zato što smo velikodušni, uh -huh. a ti si naša majka. majka. naša uh -huh. sestra, naša žena, na, naše nešto. Što je to? dakle, to ti je, to ti je, to je drugi, uh, drugi postulat. Uh, treći je da se sećaš i onoga čega se ne sećaš. Dakle ti moraš da održavaš živo sećanje o stradanjima kojima nisi prisustvovao. Uh -huh. Četvrto je naravno da negiraš uh, ono što je neka budala uradila u ime tvog naroda, dakle neko ko je slučajno pripadnik tvog naroda je nešto učinio zbog čega bi normalnog čoveka trebalo bude sramota i da kaže ok ovog škartira iz istorije da bi neko ko je zaista učinio neke dobre stvari mogao da ima svoje upečatljivo mesto, dakle to ti je otprilike koji četvrti postulat. A ti Dovolj. kao muškarac rekli smo da šta, šta treba da radi žena da bi bila dobra, koji je tvoj postulat kao paralela o, moj o ovim mojim da treba je, moj da rađem? Moj postulat je da se obavezno zalažem za ponovno uvođenje obavezno I, da. vojnog roka. Da. Dakle to moraš sigurno da uradiš, ali nikako da u ovih 7 godina, 8, 10, koliko već postoji kada je moglo da se ide dobrovoljno služenje vojnog roka, to ne može. Dakle, to, to je zabranjeno, ali moraš do krvi da braniš potrebu da se ponovo ponovu vede vojni rok, jer će vojni rok u tebe da napravi čoveka. On će da ti usadi sve ono što roditelji nisu, što škola nije, što društvo nije, što dominirajući, dominirajuća kultura nije, što subkulturni obrazci nisu. E to će vojska za 6 do 9 meseci, otprilike, što bi rekao predsednik, to će sve, sve će oni da izbrišu i ti ćeš da, da postaneš čovek. Da. Samo se onda desi, recimo, Da ova jedan što je bio na služenju Vojnog roka napravi grupu od 30.000 ljudi koji tamo dele pornografske snimke bez znanja, bez dozvole nekih žena, devojaka, pa čak i devojčica, reto, igram slučaj, izgleda taj obrazac omano. Ali samo da pre nego što mi ljudi proglase za kompletno budalo, kažem, to ništa ne govori o vojci, to opet govori o nama. Pa da. To govori o toj našoj slabosti i naše, našem očajništvu i našem očajničkom nadanju da će neko drugi kao da zamakne ovako čarobni štapić i će sve ono što mi nismo radili 30 godina to će neko da zameni. Ne znam kako, za jedan razlog zašto mene neće puno voliti ova zemlja jeste zato što ja kažem nema čarobnog štapića i to... neće sve biti bolje za šest meseci. To se Nego i meri često da dešava. Ovako jako, jako dugo, jako, jako puno i onda ćemo kroz neko vreme videti da se ovde može nešto zaista promenilo na bolje. To se i, i nama često dešava pa dobijemo poruke, ali dobro, zašto ne daš neki konkretan savjet to kako da izađemo iz depresije u tri koraka? Šta treba da uradimo da izađemo iz depresije? Kao da to može ili kako da spasemo brak ili kako da neke tako, neke tako teme koje su pa da, strašno kompleksne je. i strašno individualne. Ja sada da treba da dovedem nekoga ko će uh, no, u razgovoru od pola sata... Pono, budi samo sata, gledaj pozitivno na da, život da, i traži najbolje u svemu. Da, popi dvije čaše vode da. ujutru i da, da ti da kao, ok, radi to i bit će okay, Pa Nije mislim ozbiljne stvari nisu tako jednostavne nažalost iako da u, u modernom vremenu imamo tu potrebu za fast foodom u svakom mogućem smislu bilo da je ova fizička hrana ili intelektualna ili duhovna šta god, imamo potrebu da to nešto bude jako brzo. Ali ne može jednostavno, ne može da ne možeš ti ništa kvalitetno i ništa dobro uraditi tako tako instant. A kako tamo pošto sada već i privodimo kraj, ovaj kako ti želiš da da voliš svoju zemlju i, i kako, kako ti gledaš da manifestuješ to? Pa ja želim da volim moju zemlju kao što sam je volao i do sada. Dakle, jednostavno da ne pristajem na te podveljene obrazce, da ne pristajem na opravdanje, ja zaista verujem. Dakle, ja sam potpuno ubeđen da mi nismo gori od drugih. Dakle, imao sam i tu sreću da malo nekog inostranstva obiđem, da budem tako na nekim seminarima, da poredem neko vreme sa ljudima drugih nacionalnosti, da ih slušam, da ih gledam i da zaista vidim da oni stvarno nisu pametniji od nas. Dakle, ne postoji e, ni jedan sastojak koji je potreban za normalno društvo koje mi nemamo. Znaš, samo pitanje je da li ćeš ti te sastojke da upotrebiš na način na koji treba. To je kao ona, kako se zove ona kocka sa onim bojama što ti... Zaboravila sam sada. Magična kocka. Ba, Ali da li magična. magična ili šta, znaš, on kao poređaš crvene, poređaš plave, poređaš žute, znaš, kao sve kocke da, da, da. su tu. Samo pitanje je kako ćeš ti to da poređaš, to bude skladno, normalno i prirodno i da li ćeš preći igricu. E, mi sve, sve imamo. Mi se sve, sve vreme žalimo da mi nemamo neku od tih kockica, u stvari ona tu, samo mi ne znamo da okrenemo mrzi, to, pa, to kako pa nam, pa, pa ćemo radije da pričamo o tome. Naravno, kako ni. i imamo onaj čuveni problem koji sad treba ovaj, opet, ono, kao pire za minut i savjeti za 30 sekundi. Da kako da preokrenemo trend negativne selekcije. Dakle, mislim da je bukvalno u tome, to, to je ključ. Onog trenutka kada mi prestanemo, prestanemo da zadovoljavamo ono našu perverznu potrebu za uh, zadovoljavanjem nekih najnižih nagona i za upiranjem prsta samo ono najgore i gledanje samo onog najgoreg i davanjem prostora onom najgorem i kada krenemo da gledamo da postoje neki ljudi koji zaslužuju isti takav prostor zato što su dobri, zato što su bolji, zato što motivišu, zato što mogu da pomognu da ovo društvo napreduje, kad krenemo na njih da upiremo prstom i kad krenemo od njih da pravimo primere i kulturne obrazce, onda će se i taj trend samo ovako preokrenuti i sve će biti super da, to je, to je, to je jako da, dobro. Je stalo u 4 sekunde? Šta? Nije, nije stalo i ne, A, ne znam ne, da li će stati u 40 godina, to je malo veći problem, ali je svakako jako, jako dobra diagnostika. Da, ali, ali možda napriš naslov kao u 45 sekundi objasnio kako ćemo živeti kod carevi. <laughs> Šokantno. Ne, mislim da neću to uraditi, ali svakako <laughs> mnogo ti hvala. Baš mi je drago što hvala si tebe. došao da se ispričamo o ovoj temi koja je i meni stvarno važna i bilo mi mnogo zanimljivo da da čujem e, tvoj pogled Hvala na, te na ovaj bi bilo, fenomen. Hvala također, baš mi bi je bilo prijatno. E, Drago mi je da to čujem. Hvala i vama na vremenu i pažnji. Vi ste gledali i slušali podcast Naga uma. Sa mnom je ovde danas bio Pavle Grbovića. Mi smo tu i sledeće nedelje. Ćao!